idem nevjerovatnih 100 na sat u zaustavnoj traci. Sada bih prešao na drugu legali. Guess. Još mi to treba da mi izlete ove boče plastike, njih nemam na stanju. Da bi bilo lakše, podelit ću ceo ovaj video u tri segmenta. Tačni, opa. Možda ću doći i ja u jednom trenutku u situaciju da popizdim i da prodam sve ove krše i kupim lepo nov motor. Ne bih želeo da zvučim kao da se určim, ali ja trenutno imam 4 motorića. Bato, ili gasi ili se skloni. Pazi koja je gužva na autoputu. Ono kao baš gledam je Fantic Caballero 500. Opa. I tako. Možemo da krenemo sa celom pričom. Sipao sam pun rezervoar. Trenutno vozim Honda CX500. Za sve vas koji niste upoznati, ovo je moj motorić koji sam kupio prošle godine iz 81. godine. Sredio sam ga, registrovao, ali nisam imao toliko vremena ani sreće da ga nešto često vozim. Sada je došlo vreme i zbog toga snimam ceo ovaj video. Malo je u početku mek tužan, ali lepa tema za razmišljanje. Trenutno ovaj motor ide za Kruševac. Zašto? Zato što više nemam gde da ih držim. Nemam izduve, katastrofe se čujem, palim svetlo, krećem polako. Moram da izletim na autoput, da li mogu ovde da presečem, nije pametno, ali mogu, to je to. Idem. E sad ovako, da bi bilo lakše, podelit ću ceo ovaj video u tri segmenta. Tačni, opa. U tri dela. Prvi deo je, pričam zašto CX leti i koliko ja motocikala trenutno imam i zašto imam problem sa tim brojem. Drugi deo je šta ja radim generalno. To ima i ono kao pitanje i za sve nas, šta mi radimo. Mi frikovi, ludaci, ljubitelji starih baba. I treće, idealan broj motocikala. Ne bih želeo da zvučim kao da se určim, ali ja trenutno imam 4 motorića. Prva i jedina Vespa LML, drugi motor koji je ono daily ride ili ti svakodnevna koza, motor za posao je Honda Dominator 500, treći motor je Honda CX500, i četvrti motor koji sam kupio pre par dana i koji trebam da radim kao projekat je Royal Enfield Himalayan 411. I sa mojim trenutnim problemom, ja sam bio u Jugošpedu, svako ko gleda moje vlogove zna da sam imao ogromnu halu i ogroman prostor za skladištenje motora, ali sam pre mesečak dana izleteo i sada sam blizu Vuka u 12 kvadrata. Tačnije, garažica toliko mala da, kao što ja volim da kažem, kada ja se gušim, to je to, to nema, znači ono. Pošto je tako majušna garažica, ja nemam mogućnosti za skladištenje mojih motocikala, pošto mi je i tu kao radni prostor. Imam prostora u stanu, tačnije u dvorištu stambene zgrade, ali i tu postoji problem, pošto je okej staviti 2 motora, ali već 3-4, to je već problem i smeta komšijama, što je razumljivo. Ćao.
I jednostavno sam došao u tu situaciju da od 4 motora moram da se minimalizujem na barem 2. Znači, 2 moraju da se prodaju, a 2 da stoje. I sad je to moja dilema i to moje pitanje za ovaj video, tačnije tema za razgovor, pošto za grad mi sigurno treba Vespica i ona je odlična za ove gradske gužve i za provlačenje. Dominator je isto mačka, CX je moja prva ljubav, a Royal je nešto što sam voleo da radim i da sredim po, ajde sad da kažemo, nekim svojim vizijama. Royal je nešto što bih ja voleo da sredim u nekog scramblera sa upside down vilama, etc., etc. Ali daleko od toga da mi je dream bike. Zapravo, moj zapravo motorić koji gledam ovih dana, ono kao baš gledam, je Fantic Caballero 500. To je motor italijanske proizvodnje, ali Kinezi daju agregate. To me baš onako, baš mi nije kako treba i baš me svrbi ta informacija da u italijanskim motorima stavljaju kineske agregate. Nije nikakva priča kao Benelli. Benelli je prodata italijanska firma Kinezima. A Fantic je italijanska firma koja sklapa ramove i ceo motociklu, ali kupuju agregate od Kineza. 500-tka njihova je kineska, a novi model 700 je kupljen od Yamahe, MT-07. Ali to je tema za neki drugi video. Za sada pričam to da imam problem i trebam nešto da prodam. CX je motor, tačnije moja prva ljubav, moj prvi kafe racer, ajde da kažemo prvi ozbiljni motor. I ja stvarno volim ovaj V agregat, kao Moto Guzzi, samo što je Japanac, mnogo kvalitetnije i bolje izrade. I imam veliku želju da ga pakujem u nekog opakog skremblera sa žičanim točkovima. Čak sam kupio i prednju vilu od CBR-a 900RR-a. Kupio sam felnu od BMW-a GS-a 1150 Adventure. Tako da, ja sam dosta delova za ovaj motor kupio, samo treba vremena da se sve to spakuje. Ja vremena trenutno nemam, tačnije imam, ali moram da ga dam za posao, a ne za fan, pošto baš nemam sad trenutno vremena za fan. I onda sam odlučio da ovaj motor ne prodam. Realna tržišna cena ovog motorića je 2.500 evra. U ovakvom stanju, ajde da kažemo voznom stanju, sve je ispravan, nije baš nešto wow, ali je ispravno, vozi se, registrovan je na moje ime, sve cool. Maksimum 2.500. E sad, ja sam razmišljao i došao do tog saznanja da meni 2.000, ama baš ništa ne znači u životu, neće mi promeniti ništa, nemam nameru da kupim novi motor, nemam nameru da uletim sa učešćem i da posle otplaćujem 5-6 godina, znači nisam taj lik, vozit ću Dominatora ceo život. U najboljem slučaju, kažem, kupit ću ovog Fantic Caballera ili nekog polovnog Ducati Scramblera ili ko zna šta mi bude dunulo. Ali za sada nemam nameru da kupujem nešto novo i da pucam 7, 8, 10, 11, 20 hiljada evra. S obzirom da imam tu informaciju i da sam lik koji se ne vezuje za motore, tačnije često ih menjam, ali CX-a nikako, odluka je pala da CX ide za Kruševac. Zato sam i krenuo.
put Kruševca, vozim ga, stavljam ga u garažu kod svojih i to je to. Odjavljujem tablice saobraćenu, on čeka neke bolje dane, neku bolju sudbinu, neko bolje vreme, ne znam ni ja. Ali mi je stvarno glupo da ga prodam za dve, a nakon 5, 6, 7 ili 10 godina imam da jedem svoj što sam ga prodao i neću moći više da ga nađem za te pare nikada. Tačnije, neću moći da nađem u ovakvom dobrom stanju. Plus, nisam naglasio da ja imam komplet set Hondin, originalan, za restauraciju celog agregata. Imam troredni lanac, španere za njega, keramički semering za vodinu pumpu i etc. još par nekih zezalica. Imam rezervne, da. Imam čak i rezervne glave. Imam zadnju vilu, imao sam do skoro i diferencijal, ali njega sam ugradio na onom projektu GL400. Kupio sam drugi set karburatora od 37 kW. Tačnije, ja imam sve za ovaj motor. Samo nemam vremena da ga čačkam tokom zime, pošto tokom zime imam plan da radim neke druge projekte. Sljedeći potez je šta prodati dalje. Vespa nikako, definitivno Vespu ne želim da prodam. I sad morat ću da prodam Himalajana i Dominatora. Ili da prodam Himalajana, a da u Beogradu imam samo Vespicu i Dominatora. Pošto mi je Dominator onako, motor za sve, za grad idealan, za putovanja kraća ok, za duža mučenje, ali opet može, što se i pokazalo. Tu iskreno trebaće mi malo vremena da donesem odluku. Trenutno Dominatora vozim, kao što sam rekao, Himalajan je u delovima, on se sprema za projekat lagano i Vespa je registrovana u voznom stanju, ali nju baš retko vozim, pošto je potreban mali servis, manji servis. I to je to. Sada bih prešao na drugu legali, GS. Dok kruzingujem lagano 80, prešao bih na drugi deo ove moje priče, a to je ta tema ili moja frustracija kada čujem neko, kada mi da predlog, ajde, tako, kupi novi motor. Ok, ja volim ove stare babe i stvarno mislim da imaju dušu, jer uzmu deo vaše duše i onda dobiju svoju. Vi date svoje vreme, novac, ljubav, radite na tom motoru i zbog toga taj motor ima tu sentimentalnu vrednost. Što mislim da nova hiperprodukcija i novi motorići nikad neće imati, jer vi date učešće nekih 1000 nešto evra, plaćate ratu od 60 evra, kupite nekog žvalavog Kineza i on nikad neće imati dušu, pošto će za 2-3 godine taj luksacija, taj hrom, sve to odleteti u tri lepe. I stari motori u perfektnom stanju, u fabričkom stanju, bit će jako skupi na tržištu zbog toga što će njih moći da priušte samo ljudi sa baš dobrim primanjima ili ti sa kintom, prosto rečeno. I zbog toga ja čuvam sve ove babe i nekako osjećaj je drugačiji kada neko priđe i vidi ovako star mator motor i kao, šta je to, Honda iz 79. 80. I on je kao, super, okej, vidi kako se sjaji. Evo, ovo je hrom iz 81. godine. E sad, uvek neko može da kaže, pa znaš kako, ti voliš ove stare motore zbog toga što nemaš keša za nov motor. Što u mom slučaju baš i nije tačno, jer sam naglasio da
ako bih prodao sva četiri motorića, da ja imam keša lagano, bez krede, da kupim jedan novi. Tačnije, jednu novu CL Hondicu 500. Moram malo da stanem. E, okej. Vespice se kreću od 1500 do 2. Moja je sređena u top stanju. Čak i ima veće tubeless felne sa širim gumama. Uradio sam je komplet. Tako da ja moju vespicu ne bih nikad dao ispod 3000. Ova CX registrovana u voznom stanju 2500. Ajde kažemo 2. Dominator 1500 i Royalta neću da računam. Tako da ja imam 3,5 i ovde 6,500. Ajde da kažemo da sve prodam i za 6, pa čak i za 5. Ja imam jedan dobar deo nove Honda CL 500, jer ona je na tržištu 7400 nova. Znači, dam 5 i ovih 2500 otplaćujem 20 evra, 30 evra mesečnu ratu u narednih 5 godina. Samo što nova Honda CL 500, koja mi je sad prva pala na pamet, nije to to. Mislim, jeste, nosi stari naziv, starog motocikla, CL, starog skremblera, ali nema, ono, nema tu retro dušu. Jeste kao to, ono, moderni klasik, ali nije to to. Bar za mene. Možda ću doći i ja u jednom trenutku u situaciju da popizdim i da prodam sve ove krševe i kupim lepo nov motor, ali još uvek nisam. Tako da, to je bio drugi deo ove priče. Treći deo, koliko je motora idealno za svakog čoveka, tačnije koliko motora mi moramo da imamo da bi bili zadovoljni, što je i tema ove današnje priče i ovog videa, bit će na pola puta kada budem seo i pijuckao lagano kaficu. A sada stavljam slušalice, puštam brkove i pun gas 80 u zaustavnu traku do Kruševca. Brže ide Vespa nego ova moja Honda. I nije bilo kafe, pošto nisam pravio neku dužu pauzu. Polako sam se cimao sa Hondicom jer nije htela da ide preko 4500 obrtaja i preko 80. Ja sam znao da ona ima nekih problema, ali nisam imao vremena da se bavim njom. Evo, idem da je stavim, tačnije skladištim, i to je to. A sada da se vratim na moju priču i na stavku broj 3, ili tačku broj 3, ili kako god poželite. A to je pitanje koliko je motora zaista potrebno. Ja mislim da je to 2, eventualno 3. Honda se dere kao mazga, pošto nemam izduve. Šta sam zapravo hteo da kažem? U mojoj situaciji, meni, pored Vespice, treba motor koji je za vikend i koji je čisto za moju dušu. Cafe Racer, jednosed, za gentleman ride i tako neke prilike. Za gušt, jednostavno. I treći motor koji je za put. Za gospoju i mene. To je neka brojka. Znači, tri motora, idealno. Naravno, kao što sam rekao i pre u ovom videu, meni je nekako veći gušt ako imam neku svotu novca da kupujem ove stare babe, jer su trenutno povoljne, mislim, pod znacima navoda povoljno, kako gde, ali mi je lakše i jednostavnije da kupim oko star motor, malo ga sredim i da ga čisto skladištim. Eto, jednostavno to volim, pa onda zbog toga imam veći broj motora. Ali opet, i ako kupite i novi motor, na primjer, evo, ajde sad, ne želim da dam, ajde, skoro sam bio na Triumfu, kupite Tigera, ili u CF-u kupite MT-800, kupite Yamahu Teneru, koja baš i nije u toj, Tracera, ne znam, BMW-a,
900 ili 1250 ili ne dao Bog novog 1300. Ako kupite takav motor, vi ćete opet imati potrebu za drugim motorom. Pošto u gradu takvi motori su neupotrebljivi. Teški su, troše mnogo, nisu za provlačenje. To su motori jednostavno za vikend putovanja, uživanja i neke duže ture. A vama treba nešto manje. Tako da opet dođemo do te čarobne brojke 2. Uvek morate imati bar dva motora ili ti jedan motor i jedan skuter. A meni se uvek javlja i taj treći, koji je kao, evo, CX, stari, retro, sklapam ga u skremblera, u kafe racera, ali mi se onda kao javi, treba mi nešto za divljanje. Biće dešavanje na Tari, biće neka šuma, biće neko blato, treba mi za to. A onda kupim Dominatora. Znaš, a treba mi kao nešto da sad tokom zime čačkam i sklapam ono, kao neku moju viziju, a onda kupim još jedan. Jednostavno, za kraj ove priče, nije bolest sve što boli. Eto. Znači, ta... samo to imam da kažem za kraj ove priče. Ne znam. Ako vam se svidjela, ok, lajkujte. Ako ne, ništa, vidimo se u sljedećem videu, gdje ću najverovatnije imati proizvod na recenziju. Ako uspijem da snimim, nešto su mi bacili Kinezi, toliko me mrzi to da snimam da je to katastrofa. Biće dobro za vas koji me pratite, jer želim to da bacim na poklon, ali mene mrzi to da snimam i da editujem, pošto imam puno posla u garaži. I to je dobro.